U vreme inflacije i globalne krize, prva pomisao svih nas kada uđemo u prodavnicu je da je hrana mnogo poskupela. Ali ni udar po novčaniku često nije dovoljan da nas opomene da promenimo odnos prema hrani, da je kupujemo i pripremamo onoliko koliko nam treba, kako ne bismo morali na kraju da je bacimo. Podaci kažu da jedno domaćinstvo godišnje kroz bacanje hrane zapravo u nepovrat baci oko 350 evra. Malo je onih koji su toga svesni. Oni koji nemaju, oni vode računa o toj hrani da se ne baca. Moraju, prinuđeni su. A oni koji imaju više, oni i ne vode. Ne bacam hranu, mislim, uvek ono, pojedem. Mislim, uglavnom roditelji spremaju, tako da to je... Ili ukoliko dođe do ostataka hrane, uglavnom se da životinjama. Ako spremim više, onda pakujem u tegle, zatvaram hermetički i kad nemam ručak, uvek je spremno. Zbog čega je važno ne baciti hranu? Zbog toga što hrana je uvek skupa i proizvodnja hrane je veoma skupa. Svest bi o značaju čuvanja hrane trebalo da nam podignu i problemi sa kojima se svakodnevno suočavaju i poljoprivrednici na njivama sa kojih te namirnice i potiču. O tome je bilo reči na dijalogu o transformaciji prehrambenih sistema u Srbiji koji je održan u Nišu. Klimatske promjene, suša, promjene globalne na tržištu, to je sve ono sa čime naši poljoprivrednici treba da se suoče i na što treba da odgovore. Ovo predstavlja najtežu, svakako jedno od najtežih godina za poljoprivredu, puno izazova i prepreka. Ja se nadam da ćemo mi, zajedno sa Privrednom komorom, zajedno sa inostranim organizacijama, preboljiti sve ove teškoće i da će naši poljoprivrednici naći siguran plasman na inostranim tržištima udruživanja. Na skupu je bilo i reči o inovativnim rešenjima u proizvodnji hrane, uticaju ljudi na prirodu, ali i o bezbednosti hrane. O toj bezbednosti brinu tri inspekcije, poljoprivredna, fitosanitarna i veterinarska, koje vrše redovne kontrole i vanredne kontrole i monitoring svih hrane i mi odgovorno tvrdimo da je hrana koju građani jedu bezbedna. Takođe, prilikom uvoza iz inostranih zemalja, odmah po prelasku granice vrši se kontrola i uzorkovanje kamiona, znači hrane koje ulazi, samim tim ta hrana je bezbedna, znači laboratorijske analize posjeduju i svaka hrana koja nije bezbedna se vraća u zemlju porekla ili uništava u našoj zemlji. I da se vratimo na početak. I pored svega uzmemo u obzir i činjenicu da u svetu gladuje oko 800 miliona ljudi dok mi bacamo hranu.